Zatim. Ljubav i patnja idu jedno uz drugo, kao grafiti zidovi. Možda su i Tanja i Zoki bili jedno za drugo, ali Tanja to nije shvatila. Ona je pobegla. Tanja! Zidovi, nažalost, nisu. Zato sada, sem Zokija, pate i meštani nekoliko pomoravskih i braničevskih sela. Mi smo u selu Vlažanu okrečili dom, zgradu startne vage, školu, mesnu kancelariju i tako, i onda se jednog dana se pojavi osoba sa koja hoće da izjavlja ljubav sa grafitima i pisivanjem grafita na tim zgradama, na privatnim posledima. Svi se trudimo da ulepšamo našu životnu sredinu i ovde naravno centar sela. Međutim, kao što vidite, ovaj primer ne služi na čast toj osobi koja je to napisala. Gde god je našao zgodno mesto, Zoki je urbanim načinom izražavanja Tanji izjavio ljubav. Na seoski način.